Evo mene na kapi. Evo mene na kapi. Ja dolazim. Oho. Dobar dan, zvanično. Da. Ja sam čuo da vi u ovoj kućici od cveća imate mnogo toga lepog što može da nam služi kao večna uspomena kad je u pitanju naš kraj. Izvolite, draga damo, gospodine dragi, povedite me. Izvolite. Idemo. A ovo će snimati li ovo? Sve to. Ne, divine, ono cveće. Posebno da zoomirate, ono cveće je baš je to. Hoću. Kad, ne, ono mi je interesantno, ono, ono cveće. Kad se vratim, ajmo prvo... Samo da uzem ključ. Da. Aj, no, čekaj. Idemo ovdje, prvo gde? Ne, ne, ključ da uzem. Ovde ćemo prvo. Prvo tu. Ne, ne, ovde. Gde? Sad će, gore. Hajde, idemo gore. Idemo gore. Izvolite. Izvolite. Izvolite, idemo gore. Idemo gore. Vi držite sve pod ključem? Pa ne, to sino sam zaključala inače. Jao i lutkice. I lutkice. Ovo je pećka stara, stara, to ona sa onim gravurama. Mi smo kući imali tako. Pa smo htjeli da damo da nam uradi, ovaj, da nam to ulepša, ali nismo imali vremena. Tako da... Lutkice, skije! I to su moje, od moje čerkice i Sanke, skije i mali zabrnčići. Mali zabrnčići. Ovo se kafa u ovo. To su kafa, sjećam to se kafa pržila, da. Ruzmarina moj zeleni. Da. Da, pegla. Pegla, još lampa, jedna pegla. Lampa. Da. Idemo dalje. Bakrnačići dole. A, jes. Kako su fini. Bakarni. Bakarni. Da, da. Svaka čas. Ja. E, ovde počinje. Gde vi uživate, Bobog, ima živite 200 ovde godina. Ovde počinje moj lični ručni rad. Ručni rad vaše sve. Lično, ovo, na primer, je košulja, ali da bi se... Okay. Malo ulepšalo da ne izgleda. Ovo i dan danas moderno. Da, to ja i dan danas nosim. Da, a prodajete nešto od toga ili ne? Ne. Ne. Dobro. Ovo su džemperi, ovo je od moje unuke Ane, ovo od ove manje, ovo je moj mantil, ovo je od starije. Kako su dobre boje. Ovo je perin džemper, to. Ali ovo što vidite za oblačenje, to je trećina. Jer nema gde da stavim. Da. Nema dobro, gde da se... ovo je dobro. Čukančići, ja? Čukančići. Čukančići se može uzme. Ovo su... Ovo je bio moj stari luster. Nisam htjela da ga bacim. Nešto sam sama izmišljala, pravila neke zmijice, nešto tako da mi lepo izgleda. Ovo nisam još uključila, ovo je za osveživač. Nisam imala vremena da uključim. Bravo, okej. Pero zatvori vrata, promaju. Tašne, eto, tašne kakve. Tašne sam pola sklonila, pola su ovamo, pola su to, sad već super. I ne nosim. Bravo. E, ovo su isto, ovo je, ovaj, tako, džemperić od moje unukice, ovo je džemperić. A ko kreira sve to, vi sami? Pa vi ste umetnica, gospođo. Ja sam hemičar. Hemiča. Radila sam u laboratoriji, aha. A da bi radila 4 sata na kraju radnog vremena, penzije, onda su nam dali da pletemo 4 godine u IVK. I ovo sve vaša ideja? Da. I onda sam ja plela onako kako... Jel tako počelo sve? Kad je počelo ovo sve? Pa, za pletenje sam odavno... Ne, ali uopšte ova ljubav, ova ideja... Ova ideja je počela od 2003. kad mi izgoreo gornji sprat. Dobro. Neću da vas pitam koliko godina imate, ali ste... 77. Jao, tu smo negde tu blizu. Smo negde. A ovo? Ko je ovo? Da. Ovo sam kupila od čoveka, on to pravi od balone i od... to u štirka posle i tako. Ovo je moja Suzana, to je slikao neki kolega, ali nije baš dobro. Na... Ovo je od jednog dečaka moj sin kupio... Bio je neki koji je bio želja novca. Pa i onda pravio neke slike. Radimo. I on mu je poslao tu sliku, on mu platio to i tako da... Dobro. E sad... Evo ja. Samo da upalim. Evo ja. Da, ajde, izvolite. Ali, dajte dobro, više svetla. Da, ima. Ovo je prelepo. Ima.